kad sam se rodio za tebe samo znam. Tebi sam se zakleo da nećeš biti sam. Pobede i porazi u bolu i u radosti, grobari smo koji ostali. Partizane, ti si sve što mene pokreće, vera gleda ti ne... Željko budućnost. Druga polufinalna utakmica. Kvaliteti obe ekipe poznati, znamo koliko moramo da budemo na nivou ako mislimo da odigramo dobru utakmicu i da prođemo u veliko finale. Naravno, neće biti lako, neobičajeno veliki broj dana između prve i druge utakmice, ali nadam se da je ekipa spremna i da ćemo probati da damo sve od sebe da odigramo što bolje. Ista situacija kao i pred prvom utakmicom, bez dva igrača, bez Ognjena i bez Balša. Da, veoma zahtevan meč će nas očekivati u Podgorici, gde već smo imali, ove godine smo pobedili Budućnost 3 puta i imat ćemo veoma zahtevan meč s obzirom da će biti puna hala, s obzirom da će da se već sad baš dobro poznajemo, s obzirom da smo igrali u prošlosti sa njima te play-off utakmice koje su uvek bile tesne i čvrste. Idemo tamo da pobedimo, idemo tamo da odigramo najbolju moguću odbranu, da igramo dobar napad i da se vratimo kući Bože zdravlja sa pobedom.